Bošković, televizija Pink. Nakon završetka javne rasprave 31. januara, prvi zakon o dijaspori bi uskoro trebalo da se nađe u Skupštini. Međutim, na samom startu pojedini predlozi ovog zakona izazvali su brojne reakcije. Cilj prvog zakona o dijaspori je približavanje matice ljudima u rasejanju. Ovim zakonom želimo da im pružimo podršku da se u potpunosti integrišu i postanu lojalni građani države u kojima žive i da na taj način indirektno rade na poboljšavanju imidža naše države i našeg naroda. Zakon bi trebalo da ustanovi Skupštinu dijaspore koja će prvi put institucionalno povezati maticu i rasejanje. I u njoj će biti 42 koordinatora koje će predlagati i birati udruženje i organizacija naših ljudi iz dijaspore, a u radu Skupštine učestvovat će praktično čitav državni vrh. Van naših granica živi preko 3 miliona Srba. Njima je, kako kaže Slavka Drković iz Kongresa Srpskog ujedinjenja, zakon važan i nadaju se da to neće biti samo mrtvo slovo na papiru. Svi su se angažovali. U Austriji je naša organizacija Kongres Srpskog ujedinjenja sa drugim držala nekoliko puta sastanke, sve austrijske organizacije su se isto uključile da zajednički daju komentare na nacrt. Pristiglo je više od 500 konkretnih predloga, od kojih su mnogi postali sastavni deo nacrta zakona. Mislim da je ovo jedan novi, dobar početak, da je ovo proces povratka poverenja dijaspore u maticu i verujem da će od toga svi imati korist. Nakon vlade, nacrt prvog zakona o dijaspori mogao bi već u martu da se nađe pred poslanicima. Gordana Uzelac, televizija Pink.